Slađo, rešili ste da se presvučete za restoran? Naravno. Da, naravno, sine. Nosi da se imaju. Danas je veliki dan u vašem životu, ukoliko ste srećni. Presrećni. Da li je bilo suza danas? Sima je poželjela ovako yes. Nešto za život celu. Jeste. Džani, da li si ti pustio suzu? Da udaju, da samo na lepo da se završi sve život. Da ostaje još uvijek. Čemu tuga, čemu bolo, ne bi uvijek. Tako je, da vidim. Da li si ti pustio suzu jednostnicu danas? Ja ću poslije, ako dođem u čašu, da sam stvarno emotivac i volim da onda... A će ti slađu dođu u čašu danas? Ne, ja ne pijem. Onu flašu razimo te. Kakva je snajka? Šta kažete? Dobra? Visoka, ljegovka. Šta će mladinci dobiti kao svadbeni poklon? Stan su dobiti. Ništa. Stan. Slađa, stan ćeš automobil. Te će ti poželiti... Putovanje 7 dana, a da si gavija... Najiskrenije. Moje djece bi poželjela da imaju brak kao što bi imali ja. Najiskrenije. Koji je savjet ja za takav brak? Strpljenje, razumevanje, poverenje, ljubav, sve. A kada izgubite strpljenje kada je Džani u pitanju? Nikada. Kad dođeš ti pozoveš tako glupa pitanja. Strpljenje. Slađa, pomijetili smo da si zabranila Džaniju da daje pare muzici. To tako nije? Ne. Meni ne može niko ništa zabranirati. Si sigurno? Da, ne. Ozbiljno sam sigurno. To nije tačno. Mnogi ljudi sa strane kažu kada pozovemo vas dvoje na veselje da to bude prava žurka. Od koga vi očekujete da će vam vratiti sve ono što ste vidjeli? Komandant kreće parada. Pravi ili da njihovi veseljima. Ima stvarno doma najbolji orkestar Borka Radivojevića i dosta mojih kolega koji su tu, neće biti dosta njih, ali bit će oni pravi moji koji ja volim, sa kojima se ceo život. Glavni je odgovorni šef. Glavni za Majdan. Da nije šefa ne bi bilo ovako lepo. Baš tako. Koju pesmu su poželjeli mladinci, Džani? Znači drugi put da će pravi svaku, jer si sad konačno došla na ljeto. Duša, ja sam... Već šest godina smo braku, 30 godina kad napuni venčanica, bijela, mora proći. I jo, mocu. To je Džani. Kako negujete tu strast posle 26. godina? Evo to neka kaže on. Nisam ja dao. Mi se volimo kao i prvog dana, u stvari malo više. Ko više voli, ti ili on? On. On više pokazuje. A ima li ljubomore i dalje? Jako... Pa nema ljubavi bez ljubomore, kako? A ko je ljubomorniji? U životu sve lepo, da. Džani, ljubomoran si. Naravno, što volim svoje žene najviše na zemlji. Ekskluzivno za gledalce Haj Televizije prenosimo kako su Trajkovići dekorisali svadbenu salu za svečano venčanje sina Miloša i njihove snaje Nine.